Hemijsko-tehnološka škola bila je domaćin događaja pod nazivom Sajam nauke u okviru projekta Škole za bolji kvalitet vazduha, koji je realizovan pod pokroviteljstvom UNICEF-a, ambasade Kraljevine Norveške i Ministarstva prosvete, a uz podršku Centra za promociju nauke. Tema projekta je bila za bolji kvalitetni vazduh. Sa nama su danas kao domaćinima Hemijsko-tehnološkoj školi u goste svi učesnici projekta, a na teritoriji grada Kruševca su sa nama tri škole osnovne, Velizar Stanković-Kočagin iz Šiljegovca, Velikog Šiljegovca, Jovan Popović-Kruševac i Veliki Kupci su sa nama danas. Meni je zadovoljstvo da vidim ovde ovoliko mladih, raspoloženih ljudi koji za sebe imaju zaista evidentne rezultate. Mi kao škola se trudimo da naučimo tu decu ne samo teorijskim znanjima, već i praktičnim veštinama da ovladaju kako bi bili osposobljeni za dalje život, za socijalizaciju, za učešće u svim onim izazovima koji ih očekuju kroz život. To je poenta rada našeg. A vidite ovde koliko je radova, koliko je ideja, koliko je predstavljeno maketa. Mi smo pokrili sve, i vodu, i vazduh, i zemlju. Naši nastavnici vredni predvodili su svoje učenike koji su se nesebično dali ovom poslu i učestvovali zaista u velikom broju, a mi kao škola koja je uvek raspoložena da primi i prihvati pojedince, smo izašli u susret da budemo organizatori, odnosno domaćini jedne ovako lepe manifestacije. Pa znate da uvek kada to imamo prilike da se družimo, da gostujemo, da posećujemo ovakve manifestacije, pričamo o toj ekološkoj svesti i obrazovanju mladih, ovo je stvari jedan dobar primer kako mladi prosto mogu da se uputu ono što ih očekuje sutra dan u životu i koja su njihove interesovanja u prirodi oko sebe, a i naravno da se druže međusobno i da neguju te neke prave vrednosti. Ovaj, vidite dosta mladih, teme su različite, od zaštite životne sredine do nekih naučnih i novih tehnologija, tako da ovaj grad uvek stoji kao podrška, evo i ovaj projekat je takav, tako da mi se nadamo da će ovi mladi čak i moći da naći u svojem mestu u ovom budućem regionalnom tehnološkom parku koji se gradi u Kruševcu, tako da je to jedna zaokružena celina u gradu, a ono što je najbitnije da ovakve projekte što više podržavamo i da uvek budemo tu za njih, naravno. Svetski dan zaštite životne sredine obeležava se 5. juna sa ciljem da se ljudi ujedine i deluju kako bi se obezbedila čistija, zelenija i kvalitetnija budućnost. Obeležavanjem 5. juna vidjet ćemo kako ćemo to da organizujemo. Naravno, najverovatnije ćemo u osretku specijalnom rezervatu prirode. Vidjet ćemo da opet uključimo decu. Namerno forsiramo specijalni rezervat prirode jer kad imate jedno zaštićeno stanište, oni mora da znaju šta to znači i koliko je to velika vrednost u okruženju. Tako da idemo s time, naravno stavljamo naše projekte i dalje, što uklanjanje otpada, što zelenjavanje, tako da hoćemo da uključimo njih, čekajmo, možemo i da vidimo s nekim njihovim idejama koje imaju, pa da ih podržimo, naravno, i možda će i ovde biti nekih sigurno dobrih ideja, tako da moramo zajedno timski da radimo na tom polju. Deca iz Velikog Šiljegovca donela jednu malu sitnu opremu koja svojom signalizacijom, zelenom bojom predstavlja da je vazduh ovde čist. A to je nama vrlo bitno, da učimo decu da čuvaju ono što imaju. I ono što ja volim da istaknem, jer sam se bavila više od 20 godina zaštitom životne sredine i pisala udžbenik za srednju školu, moramo da čuvamo ovo što imamo, što smo dobili, što smo nasledili, da bismo imali kome da prenesemo, a sve sa jednom rečenicom: planeta Zemlja je naš jedini dom.